povezaj, nema veze, da završimo ovu partiju i to je to. E4, E6, mesec francuski njemci. Ajde vidimo šta se dešava. E4, E6, D4, D5. Dobro, skakač C3, skakač F6. Kako se remizira izgubljenu poziciju? Lako je ti. Lako, brate. Veri mi, lako je ti. Dobro, to smo igrali malo pre i dobro smo stajali u ovoj poziciji. Dobro. Kako? Pa lako, brate. F4, A6, idem C5, skakač C6. Igrano mnogo puta, analizirano mnogo puta. Juče je bila jedna lepotica grada je bila u ovoj poziciji. Pa dobro, čak i stani šta je ovo. Ne isto skakač C6. Da, isto skakač C6. Da, isto skakač C6. I skakač C5. Ista pozicija. Lovac D7, velika, kralj B8, top C8. A, znači ideš na tu stranu. Dobro, G6 idem H5, da mu ne dozvolim što se kaže, to sad mogu ja na malo dodem. Dobro, znači juče je lik išao na veliku, ovaj lik sad ide na malo. Dobro, molim vas da pratite me na YouTube-u DTChess, na Twitchu TASEVD, ako vam treba trener šaha, slobodno me kontaktirajte na tasevd.net.hotmail.com. Do neba vam hvala na podršci, do neba hvala što dolazite, pratite moj trud, moj rad i tako dalje i tako dalje. Definitivno B5 i LB7, možda. Možda B5 i LB7 u nekim pozicijama, što se kažete. U nekim pozicijama sviđa mi se B5 i LB7 i skakač E4, to mi je ideja. Naravno, prijatelj, kad nam bodim skakač E4, a deki bre, Albert Einstein. Ne, gospodin, ja sam običan čovjek koji voli šah. To smo se složili. Pojedem i skakač E4. Definitivno tu poziciju hoću da igram. Pojedem i skakač E4. Da bi otvorio svog lovca. Ovdje 90% ljudi uzima skakačem. I skakač E4, kad nam odigram tu skakačem, znači maksimalno jaka figura, što kaže, kad se otvori ovaj, imaće velikih problema. Veruj mi. Znači, u francuskoj obrani, loš lovac na C8, kada se on otvori, bude izuzetno jaka figura. Ako pojede, pojedem i odjednom se otvara figura, što se kaže. Ako pojede, naravno. Dejane, koji sok imaš? C9-u? Pivo! Naravno, rolovano, top C8 i tako dalje, i tako dalje. I F6 u nekom, F5 u nekom trenutku. Ako pojede, tu bi bio najsrećniji da pojede. Ali čovjek neće da pojede. Pazi, čovjek neće da pojede. Možda ću da ti žrtvujem ovog. Možda ću, prijatelji, mogu da ti žrtvujem ovog. Rolovano.com. Ajde da ti žrtvujem ovog, brate. Ajde, prijatelji moji, žrtvujem ti čistog pešaka. Ajmo, brate, mili. Žrtvujemo čistog pešaka. Da imamo kako čovjek igra ovu poziciju. Eto, daću čistog pešaka, kažem. Evo ti nosi. A, B, A, B. Dama B4, da imamo kako dišiš. Pa nemojte. Sad ću da ga vodim na more, brate. Uzmi zemljače pešaka. Da li smiješ da uzmeš pešaka? To je sad pitanje. Da li, prijatelju moji, ti smiješ da uzmeš pešaka? Ajde vidimo, brate. Uzmi pešaka. Da te odvedem na more, odmah da te vodim. Visi kao luster u radnji. Evo, prijatelju, pešak. Uzmi ga, brate. LB5, dama B4. Visiš tu. Pa drži, pa prži, pa gore, pa doleti. Pa da vidimo, brate. Uzmi pešaka. Ne smeš. Tvrdo, zemljače, tvrdo. To je tvrdo. Čekaj bre, dama B4, sad ti visiš ovde. Sad već se menja. Visi i na B7. Kako, prijatelju, visi na B7? Nisam shvatio kako visi na B7. Jer nešto je problem u šahu. Jedan ti potez, jedan ja. Izvinim, tvrdo ko kamen, sunce ti podjevim. Tvrdo, zemljače, dećeš. E sad već ide naš Grčića Milenka. Prebacivanje preko Ibarske, top C8, pa drži. Da je uzo na B5, ne, pojedem. Da je uzo na B5, pojedem AB, AB. Da, to smo se složili, to razumijem što će kažeš. Znači na AB, AB pojedem i ja. AB, AB pojedem i ja. I na dama B3, B4, a na LB5 dama B4. Što je ovo, čovjek dade ovog, brate. Čovjek, prijatelju moj, dade ovog. Pojedem tu, brate. I tu pojedeš, tu imam L6. Ajde imamo što si vidio, brate. Pa dobro, da, slažem se. Nisam vidio, izvini, malim ti. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ja ovog ovdje. Dvim čime će da uzmiš. Dobro, dama A2. Dama A2 i baciš u džubre to sve, brate. Na dama B5 skakač C3. Na to B5, L6. Animal is here, brate. Dođi kod ekina, pumping servis, brate. Pumping servis, zemljače. Pumping, pumping, pumping. Pumping.
dođi kod neke sunce ti poljubim, da vidiš neke pozicije što se kaže prepodne, neke popodne. Možda mogu jela 6 da odigram. Na dama B5 skakač C3 i baciš u đubre, odmah baciš u đubre. Znači ovu ću definitivno da ga vodim na more, brate. Definitivno pozicija da ga, vodit ću ga na more. Znači bolji skakač, bolji lovac, bolja dama, pešak više, gde ćeš više, brate. Spremanje Milojica, bolje vreme, Basić, 2-3-4 me zapratio, hvala ti puno, druže. Dene, hoćeš igrati sa FM Lovro Čupić? Igrat ćemo, nije problem, rekao sam, pitali ste me mnogo puta, ponavljam, igrat ćemo, nije problem i to je to, brate. E sad je diskutabilno šta da odigram, da li pojesti skakač G5, jedna linija ili H6? I kad pojede da otvorim lovca. Jel ti se javio poruke na Instagramu? Jeste, sve super, nemoj da brineš ništa, napravit ćemo saradnju, družit ćemo se, zezat ćemo se, nemoj da brineš ništa, samo malo, malim te. Znači, ovaj me, čovjek, da, jasno, razume me, hvala ti puno, dobrodošao druže na stream. Na skakač C3 ima dama H3, ima skakač E2, da me zeza što se kaže. Na skakač C3, top E1, pojedem, ništa nisam dobio u toj poziciji. Na skakač C3 visi, ako pojede visi tu. A imaš ga, pa naravno ga imam, naravno gospodine. Skakač C3. Na dama H6, skakač E2, među potez. Dama B1, šah, ubacim pa se vratim. Šta je ovo, skakač C3? Na dama C3, dama B1, predaš odmajet. Dobro, ako tu pojedem. Pojedem, šah, tu. I B4-ice, i H6. Mogu to da izdržim, brate. Ima na skakač C3 top 1, na skakač C3 top 1, ali poješću. I kad pojede, dam šah, i kad se vratiš, mogu da istrčim sa Milanom. Lako. Ili pojesti. Pazi, mogu čak i da pojedem, brate. Mogu H6. I na tu pojedem. I na dama B5, LD5. I ode Milan, mnogo brzo će Milan da izađe. Znači ovo sad je pozicija gde se treba uhvatiti za tikvu, što se kaže, i naći rešenje. Možda pojesti. Možda skakač C3 na top 1, definitivno B4 mogu da odigram. Definitivno B4 da ga demontiram, što se kaže, za sve pare da ga demontiram. Ajde skakač C3. I na top 1, definitivno B4. Ide Milojica, definitivno B4, brate. Pa ti dokazuj, prijatelji, do sutra što se mene tiče. Pa ti, prijatelju moju, do sutra može da dokazuješ, brate. B4, L6, da provam da zamutim vodu, što se kaže, prepodnajte. Da vidimo kako ti, prijatelju, dišeš. Da vidimo, prijatelju moj, kako ti dišeš. Hoću tamo, hoću vam, hoću gore, hoću doleti. Samo da vidim kako dišeš. Zanima me, treba mi za novine, što oni kaže. Treba mi za novine prepodne i popodnajte. Da vidimo kako ti dišeš. Možda B4, stvarno ću B4 da odigram. B4 na top 1, B4 definitivno. Dama H3, skakač E2. Čak i B4 definitivno, si dajem L6 u nekim pozicijama. Da vidimo kako si ti, prijatelj, ovdje u mojoj poziciji. Dođi kod Dekija, neće ti bi Deki ništa. Na dama H3 skakač E2 šah. Ti si Deki, evo me nazad. Dobro došao, ja sam tu. Evo, probat ćemo da smislimo kako da zamenimo što više figura, ali dobar potez. Kako se zovem, što više figura da zamenim i ovaj B, što se kaže, da izađe na vrata, da uđem u pešačku, i tako dalje, i tako dalje. Da provamo neke pozicije, što se kaže. Dama H3, preti mat. Skakač E2, šta si ti, prijatelj, moj video na skakač E2? To je figura više. Skakač E2, dama E2. Dam šah i pojedem na D4. Ali tako? Da li to mogu da odigram? Na top E2, ne sam da pojedem mat. Znači, dam šah i uzmem na D4 džabe pešaka. I onda H5 odigram i baciš tu đubre, brate. Imam H5. Imam, prijatelju moj, H5. Nisi vidio H5. Što je ovo, sunce ti poljubim? Šah, pao mi na oči, ni topova 300 neće ti pomoći. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šah tamo, pa vamo, pa... Dama C3, vodit ću te na more. Dama C3, BC3. I dvojice, i milojice, i baciš u đubre, brate. Znači, dama C3, definitivno dama C3, mogu H5. Mogu H5, definitivno H5. H5, definitivno i topce 8, predaš odmah. Znači, sviđa mi se H5, si dajem topce 8. Da, i F4, pa nemojte, animal is here, kraj partije. Da, dama, menjaš dame, mogu se da promenim damu i čiste dve više. Na G4, topce 8,
preti mat, preti mu uveđenje figure, dama G1, dama šah, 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 zar nije dama H7 mat? Kako mat, gospodine? Samo mi, gospodine moj dobri, kažite kako mat, ja ću odmah da vam kažem kako. Čekaj, stani, pojedem i ovdje. Ne može, gospodine, jedan potez vi, jedan ja. Čekaj, šah, pojedem i ovog ovdje. Ne može dama H7 mat, jer dao sam šah, gospodine, sve sa šahom. Šah, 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 i tako dalje. Razumete što ću da kažem? Znači, sve ide sa šahom, ne dozvoljam da mi da dama H7 mat. Razumete? Nije problem, pogledat ćemo posle. Good game, sir, good game, sir.